bez obzira na to da li ih ljudi vole ili ne vole, ljudi ih gledaju. Sve to što radi. Mata kaže neću ti se više obraćati, je li Maco? U najrazuzdanijoj vili u Srbiji, Bogi Batina je, ko bi rekao, ova voditeljka krhke građe. Bojana i tekako zna da se izbori sa bludnim, besnim i glasnim učesnicima parova, jer je ona još glasnija. Ja pričam dosta, ja sam pričalica i onda i ne pazim često da li podviknem ili ne, impulsivna sam, pa sigurno tako podviknem i sestri i momku i bliskim drugaricama, ali ja ne obratim pažnju, nekad me ponese trenutak. Mada je među učesnicima dolazilo i do fizičkih obračuna, Bojana tvrdi da su svi oni zapravo dobrice. Iako gledalcima to verovatno izgleda zaprepašćujuće nekada i zastrašujuće, uopšte nije teško. Naime, svi misle da najveću dole frku pravi zmaj, posle zmaja Gastos, Jelena, ali zapravo zmaj je veliki glumac, Gastos je veliki showman, Jelena je neko koji je u realitima jako dugo, oni jako dobro znaju šta rade i sa njima mi nije teško. Ipak da se žale na nju, žale se. Žale se i učesnici, žale se i gledaoci nekad, oni kažu stroga si prema jednima, prema drugima nisi. Najsmešnije je to što ja nakon svake emisije kada otvorim poruke na mom Facebooku, Gastozovi fanovi mi pišu kako sam nepravedna prema Gastozu, kako podržavam Jelenu, Jelenini mi pišu kako sam prema njoj nepravedna, podržavam Gastoza. U stvari svako, svi ti fanovi su subjektivni. Oni vide samo nepravdu kada se desi njihovom favoritu. A ja se trudim da budem ne stroga, nego pravična. Ne mogu svi ljudi da te vole. Ako te svi vole, onda jednostavno sa tobom nešto nije u redu. Ja sam pokušala da me svi vole na početku i trudila sam se. Kad dobijem neku poruku koju nisi dobro uradila ili sram te bilo, ja se iznerviram, budem ceo dan nekako potištena, a onda sam shvatila da zapravo tako i treba da bude. Uživo su mnogo ljubazniji prema Bojani, tu samo pljušte komplimenti, jer se verovatno plaše da bi mogla da podvikne. Ljudi se iznenade. Prvo me hvali, iznenade se zato što ja na televiziji izgledam drugačije nego uživo. Uživo se nikada ne šminkam, ne sređujem se toliko, ne izgledam atraktivno. Obično se obučem kao i svaka prosečna devojka. I onda me pohvale izgled, nekad kritikuju nekog učesnika, ogovaraju mi učesnike, jedni navijaju za njih, ovi koji ih ne vole, oni mi pričaju o njima. Ali bez obzira na to da li ih ljudi vole ili ne vole, ljudi ih gledaju. Maco, pokazala si to što si pokazala. Neki će reći lako je Bojani, ona ne učestvuje u realitiju. Zapravo ona je karijeru i započela učešćem u realitiju Maldivi, nakon čega je dobila ponudu da bude voditeljka. Ja sam sa njima dnevno nekad i po 8-9 sati. Samim tim ispada kao da sam sa njima u realitiju, kao da sam ravnopravni učesnik, iako to nisam. Ne bi za mene bio veliki problem da budem učesnik Farova. Učesnik ili ne, Bojana je svakako važan deo ovog show programa. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Bilo je svašta ovde u kući u toku jučerašnjeg dana. Maca je malo oskudnije odevena, šetala.